da računaju na 3 isplate od ukupno 100. Od 20. do 22. septembra biće im isplaćeno po 50 evra pomoći. Drugu uplatu od 30 evra treba da očekuju u novembru kada će ovaj iznos dobiti i ostali punoletni građani. Treća i poslednja uplata u ovoj godini od 20 evra penzionerima sleduje u decembru. Za ovaj novac oni neće morati da se prijavljuju što je i ranije bio slučaj. U sledećoj godini penzioneri čekaju još 2 povećanja. Prvo je linearno od oko 5% i ono zapravo znači povećanje svih penzija za toliki iznos od januara 2022. godine. Drugu tranšu pomoći za narednu godinu treba da očekuju krajem februara, najkasnije do početka marta. Tada će svakom penzioneru biti isplaćeno po 20.000 dinara i reč je o jednokratnoj novčanoj podršci. Prva uplata na koju imaju pravo svi punoletni građani stižu u novembru. Tada dospeva 30 evra pomoći i to je drugi deo pomoći koji je najavljen još početkom godine. Za ovaj iznos prijava je bila u maju s obzirom na to da je reč o drugom delu podrške koja je ukupno iznosila 60 evra. U decembru za sve punoletne sledi i nova podrška od 20 evra. Detalji za ovu isplatu, uslove i način prijave biće naknadno saopšteni.